Direktor policije Vladimir Rebić odbacio je tvrdnje da je policija upotrijebila prekomernu silu. Rebić je na konferenciji za novinare rekao da su u sinoćnim neredima povređena 43 policajca, a da jedan od njih ima frakturu lobanje i potres mozga. Zbog nereda će se, kaže, 24 uhapšenih već danas naći pred sudijama. Naša tendencija je juče, kao i niz prethodnih puta, bila da ne primenjujemo silu do krajnjih granica. I to se i sinoć desilo. Znači, nismo primenjivali, iskoristili smo priliku da ih potisnemo bez značajnije upotrebe sredstava prinude, i tek kada je došlo do gađanja kamenicama i svim drugim stvarima, kada je došlo do ugrožavanja života policijskih službenika, izvinjavam se, tada smo reagovali na način koji smo reagovali. Odgovarajući na pitanja novinara o krvavim glavama demonstranata i scenama kada je nekoliko policajaca tuklo demonstrante oborene na pod, Rebić je rekao da je bilo i krvavih policijskih glava i da je nedavno u Parizu viđeno mnogo brutalnije postupanje policije. Krvave glave i krvave ruke i krvave noge policajaca. Ja bih pre rekao da je ovo bio jedan skandal u ponašanju jednog dela građana, na svu sreću male grupice građana od nekih možda 200 ljudi koliko je naša procena da je učestvovalo u ovom vandalskom delu. Oni su napali policiju. Trpeli smo i kamenice i flaše i konzerve i ne znam čime sve nisu demonstranti pokušavali da naude policijskim službenicima. Kažem, na kraju kada više nije bilo izbora, morali smo da primenimo određenu silu da ih rasteramo sa tog prostora. Izdavali smo naredbe da se uklanjaju, svi oni koji nisu postupali po nalogu i naredbi ovlaštenog službenog lica su morali da trpe određenu primenu fizičke snage. Na pitanje koliko je Suzavca sinoć ispaljeno na građane, Rebić je rekao da ne zna tačne podatke, ali da je ispaljeno koliko je trebalo da se ispali. Direktor policije ranije je rekao da je bio iznenađen eskalacijom nasilja s obzirom na to da je sinoćno okupljanje bilo spontano i nenajavljeno. Rebić je kao organizatore upada u Skupštinu označio Damjana Kneževića i narodnog poslanika Srđana Noga. Milena Prodanović, Slobodna televizija.